Zovem se Desanka Pejčinović iz Peći. Tragam za otetim sinom, najmlađim otetim sinom Slobodanom, koji je u vreme otmice tek navršio 18 godina. Maturirao je u Peći elektroračunarstvo, a njegova i naša želja bila da on nastavi da studira u Prištini informatiku. Međutim, eto, došlo je do objave rata i to nam je bio taj prokleti rat koji je započet, bio nam je i kraj života, postojanja moga Slobodana, a i cele moje porodice. Ono što je za nas bilo najsrećnije, Slobodan je bio najmlađi, Aleksandar je počeo da studira u Peći, Veljko takođe u Prištini naredne godine, a Slobodan je, eto, maturirao. Najsrećni smo, veoma smo srećni bili, čini mi se jedinstven dan kad je on maturirao i kad je doneo svoju diplomu i izrazio, mi smo izražavali želju da on studira, pošto nam je Priština nedaleko od Peći, da on studira, a on je izrazio jednu svoju sopstvenu želju. Sticajem okolnosti, prošao je kroz grad, video je neki konkurs na zgradi SUP-a u Peći za konkurs za višu kriminalističku školu u Beogradu. Dolazi kući kao da mi sad govori te reči: mama, odustajem ja od tvoje Prištine. A zašto? Zato što sam pročitao konkurs i ja, inače sam ja jak. A bio je izuzetno razvijen, nadprosečno. Nikada moju decu nisam povela na neko lekarsko lečenje, kod lekara. Isključivo u njihovim zdravstvenim knjižicama do tada je bilo upisano samo vakcinacija. Ja kažem, a zašto to? A tako, pojavila mi je se neka želja da ja studiram višu kriminalističku u Beogradu, tako kako je konkurs pročita. I onda ja razgovaram sa mojim suprugom Miloradom, kažem, Rade, on je promenio odluku. Kako? Pa nek ide, kaže, dobar je on, ja ti kažem, on je dobar. I omogućili smo mu i došao je u vreme polaganja na višoj kriminalističkoj ovde u Beogradu. Boravio je kod naše strine na Novom Beogradu i on meni ispriča kada se vratio: mama, išao sam, polagao sam sve te zahtevajuće discipline, pa smo imali i psihotest, pa sve, ali sam nešto izgubio nadu. A što si izgubio nadu? Kaže, puno ih je bilo, mama, mi smo inače iz provincije, pa nismo imali prednost nad tim kandidatima, a to su bili kandidati, kako mi je on tada objasnio, ljudi koji su želeli da iznapreduju, da posle srednje škole odu na višu kriminalističku. I kaže, ne nadam se ja prijemu. Ja kažem, dobro, bit ćeš obavešten. Kad je bio, obavestili su ga da nije primljen. A onda ja njemu za uzvrat kažem, e pa ipak će se ostvariti ono da ti odeš za Prištinu, da studiraš informatiku, dobar si bio na elektroračunarstvu. Međutim, eto, rat. Došlo je do tog rata. Mi kao Srbi, moje je zapaženje i uverena sam u to, veoma smo bili nespremni, ni očekivali da će doći do rata. Međutim, po onome što su meni priredili i mom detetu, Albanci, komšije, oni su se dugo godina pripremali za rat. Oni su spremno dočekali. Ono što se desilo mom detetu, to mi je potvrda da su oni, posle sam se uverila više puta, da su oni sve planske, barem u Peći, govorim za Peć, a tako se ispodešavalo i u Prištini, i u Uroševcu, i u Gnjilanu, i Đakovici, i Prizrenu, da su oni prosto planski planirali, oni su znali
kad će koga da kidnapuju, gde će ga odvesti. Bukvalno sve je to bilo spremno s njihove strane. Meni i mojoj porodici sa tim odvođenjem Slobodana iz našeg dvorišta, a na najgori mogući i da kažem sramni način, na način prevare, kao svakodnevni drugovi u peći, imali smo osnovnu školu ispred naših kuća, tu su se svakodnevno družili, sastajali, odigrali te njihove fudbalske utakmice, onda slede naši praznici, Božić, Slava, Uskrs. Oni su bili mom Slobodanu, Aleksandru i Veljku i drugovi i gosti i bili su sa moje strane darivani sa tim našim simboličnim prazničkim darovima i za uzvrat toga, eto, priredili su mi da mi Slobodana odvedu i to na takav način prevare. Poslije me je uverio naš isto bližnji komšija da su govorili, rekli Slobodanu, e, Bobane, sada počinje rat. Idemo mi za Crnu Goru da izbegnemo taj rat. Međutim, sasvim se desilo ono najstrašnije. I to je tačno, odveli su Slobodana u Rugovska ta sela, Rugovsko selo, zvano Košutane. Tu je bio taj šiptarski štab OVK. U tom štabu OVK znam sigurno ko su bili vođe ti u tom štabu, a to sam informisana opet od naše komšije, ne mogu reći njegovo ime, pošto mi je dosta toga ispričao, a jeste istina, ne bi ga zloupotrebila, ipak je teško. Slobodan je odveden u taj logor. Tu je bio komandant tog štaba Rasim Ljajić. Isto komšija iz Peći, malo dalje od naše kuće. Kuću svoju je imao kod te zdravstvene ambulante instituta u Peći. Kad sticajem okolnosti, ja i moj suprug odemo do Peći, jer je to njegov bio plan, cilj, da ode do Peći, da vidite Albance, komšije, da ih sretnemo, koji žive posle rata, normalno žive u Peći, a među njima baš ovi kidnaperi. Imaju i svoju decu i svoju porodicu. Imali smo prilike, ja i moj pokojni suprug Milorad, da ih sretnemo, da odemo do te naše zapaljene kuće. Znala sam im narav. Svi su nas primetili, posmatrali nas izunutra, preko prozora, kroz prozore, ali smo sreli i rođenog strica Artona Brunčevića, koji je odveo mog Slobodana do tog zloglasnog logora OVK u Rugovi. Stric se njegov zove Šaban. Slučajno smo prošli pored njegove kuće, a on se zadesio baš tu. I pozdravljam mog supruga, gde si mi komšija Milorade? Evo sam Šabane, a ti komšinice, kako si ti? A Šabane, nisam nikako. Mnogo sam ljuta na vas. A zašto si ljuta? Rekao, ono što je Arton Brunčević, a to mu je rođeni bratanac, priredio mom Slobodanu i celoj mojoj porodici, to je grešno prema mojoj porodici, a da je se vama desilo kao meni, vi svi ovdje znate šta je sa Slobodanom, šta se desilo. I on je samo jednostavno iz čista mira odgovorio meni i suprugu, i ja se stidim od vas. Dakle, potvrdio mi je to njegovo nedelo i još Besima Lita i Besima Kastratija. Šta da kažem, ja i moj suprug smo obišli sve. Gde god smo jednu adresu znali, na toj adresi ćemo otići, pitaćemo, tragaćemo. Mi smo tu bili, noć, dan.
Ono što mi je, sada mi najteže pada, kad je suprug preminuo, on je meni najčešće za vreme svog života govorio, ali bolestan, dijabetičan na insulinu, srčani bolesnik. A sve je to usledilo, te bolesti, nestanak, odvođenje Slobodana. Tako da on je najčešće meni govorio, a i pred samu smrt, ja ću tragati za Slobodana sve dok sam živ i ja ne mogu živjeti bez njega. Ja ne mogu da živim bez njega. Onda sam ja njega tu pomalo istopirala. Nemoj tako, nemoj da te čuju Aleksandar i Veljko. Sve su to te naše porodične priče. Međutim, evo, nažalost, moj Milorad je preminuo, sad će 3 godine. To je jedan od roditelja otete dece. Nije samo on preminuo. Još vrlo mali broj roditelja je ostao koji nisu saznali za istinu svoje dece, šta se sa njima dogodilo, da li su negde, da li su odvedeni, da li su likvidirani, da li su oni završili u toj prokletoj žutoj kući, gde ne. Teški su to zločini nad našom decom, našim očevima, supruzima, ali ne mogu da verujem ni u podsvesti da toliko godina prođe da mi ne saznamo sudbinu njihovu, da živimo tako u toj agoniji neizvesnosti i tako su roditelji, nažalost, najveći broj preminuli. Mi koji nismo, još smo tu, ja prosto sebi dajem za zadatak i za tu roditeljsku ulogu da dok sam živa, što je govorio moj suprug, tragaću za mog Slobodana i sve te koji su nestali, čiji su roditelji preminuli, ne znajući sudbinu svoje dece i svojih članova porodice. Mi smo u startu od odvođenja Slobodana, pa sve živo obišli, prijavili udruženjima, Jugoslovenskom crvenom krstu, Međunarodnom crvenom krstu. Sve je to bilo krajnje blagovremeno, da mi ne zakasnimo, da mi saznamo šta se desilo s našim dedacom, šta se desilo sa velikim brojem ljudi što se tiče u Peći, jer smo mi bili građani Peći, živeli i radili, odgajili našu decu u Peći. Međutim, naše porodice i dalje pitaju, a i ja lično, šta je sa tom našom decom, gde mi hoćemo istinu? Mi smo se obraćali našoj državi, našim moćnicima da zajedno sa nama pomogu. Činilo se dosta toga, ali smo očekivali i mnogo više. Očekivali smo da to bude mnogo više blagovremeno, da to bude u početku, kad se rat završio, da se to užurbano radi na tome. Međutim, mi smo ostali bez nekog nego uopšte bez rezultata. Nema istine, ništa ne znamo o njima. Isto tako obraćali smo se svim stranim institucijama, Međunarodnom crvenom krstu. Naša delegacija ljudi je stiglo do Vašingtona, do Senata. Fino se sećam, to mi je jako teško padalo, kad se ovdje u udruženju spremio album slika svih otetih, ubijenih, da bi tamo prikazali. Za uzvrat rečeno im je, čini mi se, koliko se ne varam, u Senatu, da oni ne znaju za takav zločin nad Srbima. Mislim, nemoguće je, ne zna, da se nije čulo o tom zločinu nad tim Srbima koji su ubijeni, oteti, za koje toliki broj vojnika, nema ih. Nema ih ni dan danas. I do današnjeg dana mi imamo taj trnoviti put. Put gdje ne vidimo kraj, gdje ne osjećamo
stići će taj, završit će se ovaj put, stići ćemo mi na kraju, saznat ćemo o njima istinu i dalje tražimo šta je sa njima, pitamo, gde su bre ti naši, pa u belom svetu nema takvog zločina i nema niko, nije imao niko prava, bez obzira na rat, niko nije imao prava da njihov život ugasi. To je jezivo, to je zločin nad svim zločinima. Uništiti život nekome bez ikakvog prava, bez ikakvog zločina. Ja kažem, moj Slobodan, koji je eto na tako sramni način odveden u tu prokletu Rugovsko selo, on je toliko bio, kao najmlađe naše dete, ni malo nije bio razmaženo dete, nego je toliko bio druželjubiv. Pa nikada nismo se ni mi, njihovi roditelji, ja i Milorad, nismo u peći imali neku nepriliku, čak ni malu svađu. Služili smo tom komšiluku i ja i moj suprug i da im pomognemo i da nam se obrate. Međutim, eto za uzvrat, odveli su mi to najmlađe dete. Ja, kao majka, ja sam često u peći, često odem do gore, odem i do te naše zapaljene kuće. Ja sam govorila jednom komšiji koga sam srela, pa komšija, da li može Arton mirno da spava? A da ti kažem, komšija, ja te ipak molim, molit ću te, a možda hoćeš, a možda i nećeš, moja mu je poruka, ima on četvoro dece, Arton Brunčević, pa moja mu je poruka i od mene, a bit će mu verovatno poruka i od Boga, da će on jednog dana živeti kao ja. Kao ja i moja porodica. Ovo govorim u ime, na isti način, u ime svih porodica i u ime sve te dece koje su oteti na pravdi Boga. Šta je učinio Ivan Majstorović u Prištini, dete od 16 godina? Preminuo mu je otac koji nije saznao njegovu istinu. Pa šta se desilo? Šta je mogao jedan student? Moram da izgovorim, bit će ti, Igore, teško, ali moraš podneti. Aleksandar Todorovski apsolvirao na stomatologiji. Nema ga ni dan danas. Njegovi roditelji su danonoćno sa svima nama trčali, tražili, plakali, molili smo. Preminuli su, nisu saznali istinu svog sina. O porodicama Kostić, koji su stradali pre rata, 98. godine, koliko znam, 14 Kostića, dvoje Kostići, pa onda ovi još dve porodice. Kako se zvala ova? Nikolići, da. Nikolići. To je bilo 98. godine. Majka Petra, koja dva sina su oteta, još je, hvala Bogu, živa i još traga ona. I još traga. Ona i ne veruje da su njena deca ubijena, da su pronađeni, da su pokopani. Njena duša govori nešto drugo. Nemoguće je da njena dva sina neko uništi. A i sve Kostiće. Majka Slobodanka, koliko znam da su i Suve Reke. Dva sina oženjeni, šestoro unučića, dve snahe i dan danas u tako dubokoj starosti, ne zna sudbinu svojih sinova. Njen suprug je preminuo, odnosno prosto dao je život, umro je od tuge. Dakle, nemam reči šta se sve ispodešavalo. Što se tiče u peći, pa u peći su sve te viđene ljude, porodice, nagrdili ti zločinci, zlotvori iz peći. Nisu to bili ljudi sa strane. Pa oni kad su mogli doktora Toškovića u peći, jedinog doktora tada za to vreme ginekologa u peći,
Oni su našli za shodno baš njega da kidnapuju, da ubiju, koji je bio spreman kao lekar, kao čovek, kao humanista, da on je bio spreman da uđe, takva su bila vremena, u svaku šiptarsku kuću za potrebu da porodi tu porodilju, da spasi tu bebu. I evo, vratili su mu da su ga ubili u peći. Aleksandar Jašović, direktor Beobanke u Peći, jedna najviđenija srpska porodica, i njega su ubili u Peći. Mog starijeg sina Dušana Jočića, drug iz gimnazije, i on je u Peći. Dakle, ja mislim da za Dušana još nema, nije se saznala istina. Tako da vam kažem, bezbroj tih porodica u Peći, a onda iz ove sve naše muke, znam da se tako desilo i u Prištini, i u Đakovici, i u Prizrenu. Pa šta da vam kažem, ovog monaha Haritona, njega su ubili. Kad su mogli jedno svešteno lice da odseku glavu. To su zločini, da li je moguće da takvi svirepi zločini se dogode na Kosovu i Metohiji? Nažalost, nije samo to. Naš narod koji je sada na Kosovu i Metohiji, a to treba, da, pratimo televiziju, vidimo šta, prenosi se šta se sve dole događa, i otmice, i napadi na decu, i napadi na porodi, sve to, ali treba dole to videti, kako živi taj naš preostali narod dole na Kosovu i Metohiji, da prosto dole sam se, sticajem okolnosti, našla nedavno u Kosovskoj Mitrovici, odlazići za Đurakovac, gde je porodična kuća mog supruga Milorada, da obiđem taj njegov grob, da obiđem kuću, i našla sam se u Kosovskoj Mitrovici tog dana. Prosto za taj naš narod nije se završio rat. Rat je ponovo u Kosovskoj Mitrovici, u severnom delu. Ponovo je gotovo u svim tim enklavama na Kosovu i Metohiji. Jer sam tog dana takav stres doživela, ponovo videla rat u Kosovskoj Mitrovici. Tog dana bilo je 12:20 minuta u Kosovskoj Mitrovici, čekajući da se prebacim autobusom za Đurakovac. Otet je kidnapovan, odveden gospodin iz Kosovske Mitrovice. Ja sam još pod tom traumom, gledajući to, odvodeći mladog tog trenera iz Kosovske, severnog dela Kosovske Mitrovice, koji je bio da se, eto, podšiša u radnji sa dvoje male dece. Oni su njega tog dana odvodili, kidnapovaše ga. Čudila sam se da te žene iz severnog dela Kosovske Mitrovice, koje sam lično gledala, ne verujem da su toliko hrabre, a toliko su snage imale da su kontejnerima pokušale da odbrane odvođenje tog trenera iz severnog dela Kosovske Mitrovice. Jezivo je. Kad sam već stigla u Đurakovac, ja sam sela i razmišljala satima. Nisam mogla ni da zaspim, ni da sebe osvežim sa čašom soka, razmišljajući kako su taj preostali živalj dole ostavljen goloruk. Čime će se oni braniti? Teško. Teško je. Tolika ta vozila kvora tog dana tu, na licu mesta, koji su tu bili automobili njihovi, te specijalne policije iz Prištine, oni njihovi rafali iz njihovih auta, prosto ne znam kako je neko izbego da, kako se nije desilo neko još i ubistvo pored tog odvođenja, ne znam kako se zove taj trener. Mislim, strašne su stvari, ali za nas, mi i dalje ne posustajemo, mi ćemo i dalje
ići, mada kažem i razmišljam, da li ima negde vrata gde ćemo mi zakucati i gde će nam neko iz tih prostorija preneti istinu o našoj deci, braći, sestrama, supruzi. Mislim da nemamo mesta nigde što se tiče naše. Niko nam nije otvorio vrata. Mi svugde idemo. Mi dajemo sve od sebe. Naš život se sveo i naše porodice jedino i u svesno i posvesti govorimo, idemo i dalje, saznaćemo, ali ništa ne. Nema kraja. Nema kraja. Ovo su strašne stvari, pita. Ja ne mogu da sebi dozvolim, a moram i dozvolila sam da ja mom Slobodanu ne mogu da proslavim i moja porodica ni jedan rođendan, ni jednu slavu, ni jedan Božić, ni jedan Uskrs. Ne mogu da verujem, a to je prisutno u svim našim porodicama, kod svake naše porodice. Mi simbolično naznačimo slavu, ali to nije slava. To je naša tuga, naš bol, posebno kada je rođendan Slobodanov. Onda mi taj datum još 3 dana unapred spremamo se. Kako ćemo da sakrijemo ja lično mu Ajka? Kako ću da Aleksandar ne seti se tog 10. marta, da se Veljko ne seti tog 10. marta, pogotovo Milorad, njegov pokojni tata, da se on ne seti, nemam reči. I dalje, ali ja sebi postavljam za obavezu i da ja ne znam odakle mi takva snaga, odakle mi ta moć, da ja kažem, i dalje neću posustati i svi mi smo tu da ne možemo da posustanemo, da ćemo i dalje tragati. I naš apel i moj lični, da se, iako je prošlo toliko godina, za nas nije prošlo, za nas je to kao jučerašnji događaj, ja lično tako osjećam, da se, a što je nažalost dosta stalo, i tužilaštvo, i državni organi, da apelujemo da nam i dalje priđu u pomoć, da nekako primećujemo, a i to jeste, kao da niko više ne traga za njima, niko ne ulaže neki napor, poseban napor, da uz nas budu, da barem stignemo za koji slučaj da smo saznali šta je, je li ubijen, gde je. Sve se ti zločini ispodešavali, nažalost izdešavaju se i posle rata mnogo i do današnjeg dana, ali niko nije kažnjen, niko nije priveden pravdi da neko odgovara, pa nisu oni odrasli na ulici bez igde ikoga. Neko mora jednog dana odgovarati. Teško je i nema te mere koja bi izmerila težinu našeg bola. Nema, nijedna mera ne bi mogla izmeriti težinu našeg bola, tugu našu. Mislim na celokupnu našu porodicu, ne tugujem samo ja kao mama. Tuguju braća, tuguju sestre, tuguju prijatelji, kumovi. Svi smo mi u tuzi i bolu. Hoću da kažem, a i dalje ne posustajemo, tražimo pravdu, tražimo, pitamo gde su. I nećemo stati. I ja i znam sve ove porodice. Nećemo stati, tragaćemo. Tražimo istinu, tražimo pravdu, jer bez pravde i istine ovo je veliki zločin nad našim porodicama i roditeljima i suprugama i braći i sestri. Nikada im nećemo ih zaboraviti. Ja lično kažem,
apelovala bi, možda, ne grešim, da nikada im ne oprostimo, bar mi roditelji i bar naše cele porodice, oproštaja ne verujem da može biti. Ja im nikada neću oprostiti. Moj oproštaj bi, moja poruka, opet kažem, a to sam i direktno uputila poruku Artonu Brunčeviću, ima on četvoro dece, da će Bog, živeću ja, ne znam, neka snaga je u meni baš zbog toga da će on živeti kao ja. I kako on može da prespava sa svojom decom i kako može da proslavi praznik sa svojom decom, znajući da je moju porodicu uništio. Da, a još više, što ja ne znam sudbinu Slobodanovu, šta se dete je od 18 godina, to mi je rekao jedan naš komšija, da je Artonu direktno rekao, Artone, ti si odveo tetka Desinog Slobodana, kako si smeo. Ti si se vratio iz Rugove u peć, živiš sa svojim decom. Da si ti to, ali su Albanci takvi, da si ti to priredio meni, pa ti bi, Artone, bio obešen na ovo drvo pored tvoje kuće. To mi je rekao, a jeste sigurno. E onda isti taj komšija, mnogo toga mi je rekao, o događaju sa Slobodanom, šta se odigralo u Rugovi, što ja, rekao bi mi moj pokojni Milorad, koliko ti veruješ u to? Pa verujem, ne priča komšija kao da je otvorio knjigu. Ne priča na pamet. I to sam ja, sve što je on meni preneo, ja sam vraćajući se za Beograd, otišla u tužilaštvo za ratne zločine, pa postoji ta moja izjava, pa postoji ta moja izjava u BIA, pa ne znam, te nisam ja tu izjavu otišla od muke. Inače, nisam neku olakšicu, čak ni malo nije mi neko pružio olakšicu na tu moju izjavu. Zameram tužilaštvo za ratne zločine, predmet zločine nad mojim Slobodanom vodi tužioc Stanković. Ja sam tu, imam ja datum, kad sam datumski predala i dala izjavu o Slobodanu. Nikada, ni jednom, nije me pozvao da mi kaže, eto, dokle smo stigli, dovde smo stigli, dalje nismo mogli. Nasuprot, ja sam to izdržavala izvesno vreme, pa kažem suprugu, odvoj jako tužioca Stankovića da vidim jel se dešava nešto, da li ima nekog saznanja. Ja mislim da je taj predmet završio negdje u nekoj korpi i da ništa nisam preko tužilaštva za rat. Iako sam takvu izjavu dala, izjavu komšije našeg Albanca, od početka do kraja, ništa nisam osjetila od nikoga da evo nama izjave, evo ih počinioci, istrage nema ni da se nazire negdje ta istina nema. Tu sam i ogorčena i moja porodica je ljuta na to. Pa zašto imamo tužilaštvo? Pa da li neko postoji koji bi nam olakšao i pomogao da saznamo tu istinu? I mi se i dalje pitamo, pa šta je sa njima? Pa nisu oni u vas i oni. Pa oni jesu ili negde živi, ili negde zarobljeni, ili su završili ono što je najteže za nas bilo, žuta kuća i dan danas, ili su negde deportovani. Nema istine. A mi pitamo se, pa gde su? Opet pitamo, milion puta gde su? Nemamo odgovora baš od nikoga. Onoliko koliko je to bilo moguće, a svesni smo mi, ja lično sam svesna koliko je moguće od strane naše vlasti, naše države. Znam, dole nemaju indirencije, jako je teško, ali nekako sada došlo je, bar evo 2-3 godine, možda i 5 godina, ništa se ne dešava, niti se dolazi do toga da neka iskupavanja, da neke pretrage su i dalje, ništa, sve je stalo.
sve je stalo. Dakle, za nas, po tome, ja posmatrajući, mi smo ih sve pokopali, iako nismo, njih nigde više neće biti, nema ih nigde, ni mrtvi, ni živi, ni deportovani, ni ničega. Dakle, teško je, mnogo je teško, to samo znamo mi, a mi stati ne možemo. I apelujem da naša država, naše vlasti, a znam da je teško, toliko koliko mogu da daju taj doprinos, da bar, što kaže ono, u jednu ruku smirimo našu dušu, da znamo gde su, da ih, eto, ono što je najgore, da ih pronađemo i mrtve, da ih sahranimo, da po našem pravoslavnom običaju da obiđu. Toga nema i izgubila sam nadu da će do toga doći. Mnogo je vremena prošlo, previše vremena. Mislim da ako ovako bude sve teklo, da mi nijedan roditelj nećemo doživjeti da saznamo istinu o njima. Što se tiče stranih institucija, tu je za nas zagrmelo. Nema od nikoga ni jedan zračak da kažemo, e, odavde imamo signal neke pomoći. Pojavio se neko ko će iz tih stranih država i od tih stranih institucija olakšati nema. To smo već izgubili nadu. Ja lično jesam, do kraja sam izgubila nadu. Nemam reči, ali i dalje imam reči da tražimo gde su oni, tražimo istinu i tražimo pravdu. Počinioci mora da se pronađu, mora da odgovaraju, a da li će biti, to je, mi se svi pitamo da li će to biti.